tvoja matrična kuća je pozorište ovog u Milanu, međutim, još neke angažmane, televizijske emisije, recimo nešto tamo. Ponekad učestvujem u emisijama televizijskim kao glumica i normalno u tim nekim emisijama koje se bave politikom i ponekad mi se desi da snimim neki film. Poslednji je izašao sada pre mesec i po dana. Radim u zatvoru, u ženskom zatvoru sa ženama. Radim na fakultetima, ponekad držim predavanja, posebno sa sociologije. Imaš li u planu neki veći projekat u tom glumačkom delu? U glumačkom delu, mislim sad u septembru, imam jednu jako važnu predstavu koja se zove Le danze di Billy e Diana, igre Dijane i Bilija u Milanu. To je tekst napisan za mene, napisao je Daniele Lamuraglia, jedan jako dobar pisac pozorišnih tekstova. To je jedan veliki projekat. Ja se nadam da će u najskorije vreme izaći moja knjiga, ako uspem da završim. Tako, to mi je budućnost, skorije budućnost. A vezano za Srbiju, hoćemo li te videti u Srbiji, u nekom predstavi, u nekom projektu u skorije vreme? Jako je teško. Koliko si često u Srbiji? Ja odlazim jednom godišnje u avgustu, da obiđem porodicu. Ostajem u Vrnjačkoj banji mesec dana. Sada imam i sina koji ima 6 meseci, tako da ja se nadam da ću uspeti češće da ga vodim, tako da upozna i da upoznaje polako i taj neki svoj drugi identitet, osim italijanskog, je jezik normalno. Ja se stvarno nadam, jer u toku ovih 10 godina izgubila sam kontakt sa Srbijom što se tiče posla, što se tiče pozorišta, što se tiče ljudi koje sam poznavala. I jako mi je žao. Jeste jako teško živjeti u Milanu i ići u Beograd ili u Srbiju, se uradi predstava jedna, ali ja se nadam da će u budućnosti biti takvih nekih Ajde da pitamo za Kruševačko pozorište, pošto imaš iskustva, da li postoji neko s kojim, da si malo prevekao da nemaš kontakte, ali ajde da mi pomognemo u tome da se okupaju ti kontakti pa da se vidimo u Kruševačkom pozorištu. Što da ne? Ja sam na raspolaganju, stvarno. Ćao Irena, ja sam Dela. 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 La vigilia di Natale. Ma domani è Natale. Moraš da mi vratiš lovu. Koju lovu? Sono spariti i soldi. Da. Io non potrei mai, signora. Tu vorrai comprare un cinturino di orologio per il tuo fidanzato. Dovevo avere tutti uguali voi. Perfetto. Drugi deo je taj da si socijalni aktivist, borac za prava Roma. Ja bih zaista voleo da naši gledalci čuju nešto i u tom delu tvojeg angažovanja. Ja sam Romkinja i recimo prvih godina kada sam došla u Milano, ja sam se bavila samo glumom i nisam imala nikakvih kontakta sa tim nekim delom
mog identiteta. Onda slučajno sam na neki način došla u kontakt sa onim što je realnost u ovom trenutku u Milanu i u Italiji. I ostala sam stvarno, baš sam upoznala jedan ružan deo ove zemlje, stvarno ružan. Radila sam u školi sa decom, kao socijalni radnik sa decom, sa romskom decom i shvatila sam da je ovde stvarno situacija jako teška što se tiče rasizma, što se tiče te neke odvojenosti Roma od stvarnosti grada, od stvarnosti ove zemlje. Tako da sam počela da se bavim time. Samim tim je došao i normalno angažman u politici. Bila sam kandidat na evropskim izborima, na političkim izborima ovde. I još uvek se borim, jako je teško. Jako je teško, jer postoji ta neka... Ali to nije samo kad su Romi pripadni, tako? To počinje od Roma, zato što su Romi, u svakom slučaju su oni najlakše napasti Rome, jer nemaju čime da se brane. Jako su siromašni. U ovoj zemlji ima 170.000 Roma, to je jako malo za jednu zemlju koja je tako velika, ali više od polovine su baš državljani, italijanski državljani, druga polovina je došla iz naših zemalja, Srbije, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Kosova i iz Rumunije. I žive stvarno u jako su siromašni, ali su jako izdvojeni od celog društva. Ja sam radila u jednoj školi gde romska deca stižu sa autobusom, gde piše autobus Roma, gde piše baš autobus Roma, uđu u školu i postoji učionica Roma. Tako da su se na neki način totalno izdvojeni, ne mogu da žive zajedno sa drugom decom u školi ili u bilo kojoj drugoj situaciji. I to je jako teško za nas. Ti, dakle, pokušavaš kroz institucije da uđeš u te zvanične institucije. Na koji način bi se ti onda borila za prava Roma? Imaš neki plan šta bi u tom trenutku radila? I evo, šta sada u ovom trenutku kada nisi u institucijama vlasti, šta sada možeš da činiš? Postoji li neko udruženje koje nešto proba jednostavno? Borba za prava Roma mora da se vodi u svakom slučaju na više nivoa. Prva jako važna stvar je u Italiji, kod nas postoje, ne znam, dve partije Roma, ovde to ne postoji. Ovde nijedan Rom nikada nije bio u parlamentu, nikada nije bio čak ni u odboru, gradskom odboru. Tako da je prvi korak taj da se na neki način otvori put za Rome koji hoće da učestvuju u tom nekom životu, društvenom životu zemlje, društveno-socijalnom, političkom, kulturnom životu zemlje. Nome? Diana. Cognome? Pavlović. Nazionalità? Italiana serba. Età? 33. Partito? Federazione per la Sinistra. Dove sei candidata? Milano e provincia. Titolo di studio? Laurea. Professione? Attrice. Professione dei tuoi genitori? Mio papà magazziniere.